Oni već u svojim izjavama svalili krivicu na nekog drugog, to znači da ta krivica postoji. One nisu rekli, ne, ovde nema ničije krivice. Neke druge mreže su se osetili nekako bolje tih dana u odnosu na one koji imaju 0.6 ribe. Jeste, ali verujte da kad imamo ovaj slučaj sa Snowdenom, imamo... Tačke u ovo, Ane i Novak, u Srbiji zahvalnost kratko traje. I dakle, juče smo čuli, to je bilo onako interesantno, kada je to izgovorio, nasmeo si, rekao, šta vam je čudno, pa lajkujete, kako se obratio novinarima, lajkujete to na Facebooku, a sada se zgražavate kada ja izgovorim tu reč. Dakle, nekako mi se čini da smo juče prešli tu barijeru da premijer možda ne komentariše ono što se desilo. Ovo je bila naslovna strana i provlačilo se po vestima nekoliko dana, taj incident sa fudbalske utakmice. I prošle nekoliko meseci kada je on u stvari i javno rekao šta o tome misli. Koliko će ono što je juče rekao privrednicima i koliko će uopšte taj kontakt sa njima, prvi takav kontakt u poslednjih nekoliko meseci, zapravo pogurati Srpsku? Imamo premijera koji je na svim naslovnim stranama i u vestima, dakle, posle svog izlaganja jučerašnjeg, zašto ga ne prati njegov tim? Zašto njegovi ministri takođe danas ne kažu nešto epohalno? Jer ovo što je juče izgovoreno, zaista ima nekoliko vesti koje su mogle da se nađu na naslovnoj strani. Mi smo sada pročitali Kurir, to je naslovna strana Informera. Vi imate naslovnu stranu, plate će biti veće kada država ozdravi. To je takođe... Dobro. Nako, malo postane, onda? Da. Nama je sve, ja volim da kažem, vidimo se pre podne, a uglavnom oni koji nas znaju, znaju da je to negde oko 12. To nam je uglavnom pre podne. Mi na Studentski trg, da vidimo kakvi su tamo njihovi problemi, ne misle oni na iskrenu sada, trenutno, a vidit ćete zašto. A zašto? U stvari, na inicijativu stanara zgrada na Studentskom trgu, gradska uprava je donela odluku da akademski park bude zatvoren za posetioce od ponoći do ranih jutarnjih sati. Zašto su građani tražili da se donese tako odluka? Kada će početi sa zaključanjem? Da nađem da ne mora piti antibiotike. Da, jeste, to je veliki problem. I onda je ovu kremu moje trošio, više se nikad nije pojavio, znači završio. Evo sad imam na internetu, doktorka je izjavila. Imate infarkt. Bolje da jeste. Ja nemam akta. Znači, neki gospodin vas je zvao i ponudio vam saradnju. Pa da, odmah. Aj, mi samo jedan mikrofon, Srđane. Zato što je tamo čekaju Bojana Ostojić i šminkerka Marija. Dok vi to radite, ja ću da prođem do vas. Dobro jutro, dobrodošli. E sad, što se šminke tiče, šta je to što je aktuelno ove? Hvala vam. Nastavite vi tu u našem, u tom, video si kako je interesantno? Sajam nije samo sajam, već i kongres. Kongresni deo je uvek veoma bogat i ovoga puta imamo drugi srpsko-italijanski kongres kozmetike na kom će se ljudi baviti nekim zaista zanimljivim temama koje su aktuelne. Ustane od manikira, pedikira, frizera, da, kad je kriz. Nadamo se da se to neće baš dešavati kod nas u velikoj meri. Hvala vam mnogo. Hvala vam tijema što ste bili gošće našeg programa. Hvala i Milano.